Na stranu sve pripreme, plaćeni časovi i pokidani živci. Upis u Osmaka u srednje škole odlučivaće uspjeh iz 6., 7. i 8. razreda. Oni maksimalno može doneti 60 poena, a Vukova diploma onima koji je imaju obezbeđuje prednost. Ne međutim i siguran upis u baš željenu školu. Imamo, bar onako po nekim nezvaničnim podacima, skoro 1000 učenika na teritoriji grada, ako ne i više, koji imaju Vukove diplome. Biće jako interesantno ako većina bude htela da se upiše u jednu školu, će zaista biti problem kako napraviti te rang liste. Mirni mogu da budu samo oni koji su osvojili neko od prva tri mesta na republičkom ili međunarodnom takmičenju i time dodatnih od 4 do 20 poena. Takvih đaka u Srbiji je 300 ili 0,4% budućih srednjoškolaca. Svi ostali dele istu dilemu. Recimo, koju školu želiš da upišeš? Petu gimnaziju. Tamo je, čini mi se, inače bila velika navala. Pa jeste, ali mislim da treba je mali broj poena i kada se ovo računa, tako da ću sigurno sad uspeti da upišem. Misliš? Da. A šta ako dođe puno Vukovaca, vi ste kao ti? Misliš da se pravi tamo zabunu ako se prijevi recimo stotinak dece sa Vukovom diplomom, mi ćete svi isti broj poena u stvari? Pa ne znam stvarno kako su sad oni to smislili, ali ja mislim da ću uspeti da upišem. Mi ćemo sigurno upisati ovaj naše dete u školu u kojoj smo želeli, zato što ima sve preduslove za to. Ako bude neki problem, onda ću ja da idem da vidim da li mogu nešto da odlučim. S obzirom na sve, kada u naredna dva dana deci i roditelji budu popunjavali liste želja, trebalo bi savjetuju školama da budu veoma pažljivi. Mi svaki put tražimo da upišu što više željenosti, da upišu svih 20 želja, upravo naročito sada kada je poprilično sličan broj poena mnogih Vukovaca, odličnih đaka koji se u Beogradu upisuju u ovom periodu u srednju školu. Zbog svega što se prethodnih dana događalo, opozicija ne prestaje da traži smenu ministra prosvete, kao u ostalom i strukovno udruženje i školski forumi. Ministar se ipak ne da. Još jednom je na Skupštinskom odboru za obrazovanje ponovio da ministarstvo nije odgovorno za to što su testovi dospjeli u javnost pre polaganja. Prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić međutim poručuje da će se o svemu tome razgovarati, ali posle 28. juna.